drugari jedva čekali ponoć da mu čestitaju. Dok su se drugari ove noći glasali za nominovane takmičare Jelenu Pešić i Stefana Karića, u toku reklama otkucala je ponoć gde su se svi zadrugari okupili i jedva dočekali da čestitaju rođendan Gagi Đeganiju. On je jedan od retkih takmičara koji je sa svima u dobrim odnosima, pa su tako svi za stolom otpevali Gagiju rođendansku pesmicu, a on nije mogao da sakrije oduševljenje što su ga svi ispoštovali i poželjeli mu najlepše želje. On je imao potrebu da se zahvali svima, a nije sakrio da ima i jednu želju kada je stavljao pitanju. Ja bih da se zahvalim svima na čestitkama. Svi su čekali moment kao da je Titu rođendan. Pozvao bih sve na slavlje, ne znam kad će biti. Moja želja je da DJ Đuka bude tu kada počne žurka, ali neka bude kako bude, rekao je Gagi.